Pogledajte šta je vodovod. Žuta. I roza. Ajde doma. Vodovodna ti je dobro. Mislim da ti je 260. Ali gde ide vodovodna mreža? To žuto je vodovodna. Ovo ljubičasto je hidrantska. Znači, bit će hidranti protivpožarni, a posebno vodovodna za zalivanje. Što za paštenske hidrante ova žuta? A staze su kako obeležene? Staze su ti to. A ovo u sredini šta je? I ovo. To je taj dečji sadržaj koji sad ove godine ne radimo. To je nešto. Na drugom crtežu se bolje vide staze, ja sam tu namerno rekla da izbacu da bi bolje videla ovu vodu. Da. Loše napravi se i dole to. Ima da napravi finu krivinu, ono creva to je savijeno. Na razlog da će prođu. To je za struju, a?